Znači, ova tema se meni nametnula zbog toga što sam prošle godine nakon Negira predavala u trećoj godini. Imala sam tri treća odeljenja, tako da je to bilo jako zgodno. Inače, to vam ide nešto što može da se lako predstavi vizualno i tako da je to bilo jako dobro rješenje za ono što smo imali za zadatak, odnosno imali smo zadatak od Ilone da pošaljemo dve pripreme nekakvog časa koju smo mi sproveli u delu. Ja ću, pošto vi danas nemate ručak, prvo da vas virtualno nahranim, da mi ne budete gladni, da vi lepo sedete malo egera, pošto su studenti pokazali kako su oni lepo radili, a ja sam ovu prezentaciju i ovakve slične fotografije pokazala mojim kolegama, da bi oni kasnije jako lepo sarađivali sa mnom na svemu ono što sam ja smislila kasnije da se dešava u školi, a dešavale su se razne stvari. Mi smo ove godine slavili 50 godina gimnazije u Kovinu i obično je ta proslava bila takva da su učestvovali nastavnici srpskog jezika, engleskog itd. Ja sam zahtevala da ove godine mi preuzmemo jedan deo tog obavešavanja, tako da smo u Domu kulture napravili jednu izložbu gde su učestvovali hemičari. Ovo je jedna od fotografija, samo izdvojila sam ovo dete, on je pobedio na takmičenju matematike, bio je jako ponosan, on je trčao da stigne, da ne zatvori pre nego što on stigne. Tu su učestvovali hemičari i profesori jezika i tako dalje, bilo je mnogo dobro. I hemičarka je čak nakon one prezentacije o Egeru i nakon svega, hoću kažem koliko motivacija može da utiče na ljude. Hemičarka je pravila nekakav vulkan, iz tog vulkana su izbijale nekakve erupcije, pa se tu nešto mućkalo, pa se kuvalo čak i tako dalje. Na taj način smo predstavili školu jako dobro i ove godine imamo tri puna odeljenja učenika. Pošto je to prošlo jako dobro ovom radionicom u biblioteci, neću puno da vas da vam pričam o ovome, ovo je samo bila radionica nastavak svega toga u biblioteci grada, gde smo poslali učenike osnovnih škola. Htela sam da napravim malo veću saradnju između osnovnih škola, učenika osnovnih škola i da pokažem njima što se sve radi i da pričam ujedno o maj mesec matematike koji se dešava u Beogradu, jer oni definitivno ne znaju o tim stvarima ništa i onda mi je to bila zgodna prilika da isto tako nešto, isto tako, slično tome, napravim Kovinu, da ih obavestim da to postoji, da im pričam malo o Egeru, o vizualnoj matematici i tako dalje. I oni su to sve prihvatili sasvim oduševljeno, stvarno. I čak je bilo toga da su neki učenici koji inače imaju dvojke pokušali da konstruišu zlatni pesak i tako. Bilo je baš lepo. Toliko o tome šta sam radila na... Ovo su sve bile dva nastavne aktivnosti. Znači, ja stvarno nemam vremena na časovima redovne nastave, ne znam kako vi uspevate da uklopite ovakve stvari u redovnu nastavu. Ja sam u redovnoj nastavi imala čas o piramidi i ovo je ta priprema na engleskom jeziku koju sam poslala Iloni. Ovo je čas iz GeoGebre gde vi imate točno koliko minuta šta traje i to je nešto što u principu može svako od vas da organizuje. Prvo, pošto su učenici potpuno bili, znači prvi put su videli GeoGebru stvarno i prvi put su radili, onda sam ih prvo naučila kako će osnovne alate da koriste, one ikonice gore, jel? Kako će da nacrtaju pravilan krug, ne znam, krug, tangentu i tako dalje. Oni uđu vrlo brzo u što sa tim, tako da kad im dajete dobre instrukcije, oni će to sasvim dobro da urade, jer je to njima jednostavno jako blizu. Mi smo na kraju dobili ovako neke, to je bio rezultat na tom času. Znači, trebalo je da nacrtaju pravilno ugao, trebalo je da nacrtaju ovako dve kružnice koje se seku, koje imaju isti poluprečnik. I na kraju smo crtali ovu piramidu, a od nje posle napravili, odnosno nije pored piramide išla do kraja, nego samo napravili su baza i gornja baza i posle smo sa strane pravili ove bočne strane, spojili je u zarubljenu piramidu. Ono što je ovde zanimljivo jeste da se ovde koristi u stvari deo nacrtne geometrije, to ćete vidjeti kasnije. Kažem deo, zato što oni otprilike ovako crtaju sveske. To je ono što ja u principu kritikujem,
A sada smo u GeoGebri crtali baš tako. Znači, kad bi ovo stvarno, jer ovo je y osa i ona je normalna, navodno, na ravan osnove i sada vi imate šestougao koji je pravo. Znači, to u realnosti ne izgleda tako. Znači, vi faktički imate jednu kosu. Ali mi o svemu tome pričamo tako da to njima tako postane jasnije i onda sam rekla da mi u stvari ovaj šestougao crtamo tako da bi mogli lakše da izdvojimo ovaj trapez, da iz njega, znači ovo će biti njegova realna dužina stranice i ovo će biti realna dužina stranice, ovo je takođe realno, da će samo da ga okrenu i da izračunaju koliko je bočna ivica i već šta im treba. Čas je bio veoma dobar, skrojala sam ga u tri odeljenja, u sva tri odeljenja je to prošlo jako dobro, imam sreću da kabinet informatike, imam dva kabineta informatike, mogu da koristim, pošto imam i nešto časove informatike, jako malo, ali dovoljno da mogu da koristim kabinet. Učenici su bili uglavnom takmičarski raspoloženi i bili su srećni da mogu da, ako su bili prvi, to mi je bilo fantastično. I jako korisno, inače meni su ovi časovi, ja ne znam kako vama, ali kad se radi u računarskim kabinetima, meni to bude prilično naporno, jer u jednom trenutku vas zove pet ljudi i onda moraš svima da objasniš o čemu se radi. E sad, ovo nadalje, što ću ja da pričam, je nešto što je došlo kasnije. Tu pričamo o tome šta nam treba, o kojim stvarima treba da budu, sa kojim stvarima treba da budu upoznati i tako dalje. Ovo bi bila nekakva nadogradnja te priče koju su oni... Znači, ovo sam sad radila samo sa učenicima koji su hteli da rade dalje. Sad dobro, u ovom slajdu je u stvari samo konstrukcija piramide. Šta je suština svega ovoga? Da vidimo kako se u stvari zarubljena piramida dobija i kako se dobija presek piramide sa nekom drugačijom ravni. Znači, ovde oni upoznaju šta je to visina, šta je to bočna ivica i tako dalje. Tako da ja ovaj slajd sam ovaj da skratim. Ovde su dobili piramidu. I možemo da pređemo na sledeći slajd. Sad pričamo o paralelnom preseku. Znači, šta je paralelni presek piramide? Pričamo o tome da ćemo uvesti slajder H, odnosno H će biti visina te ravne, postojanje te ravne od ravne osnove i povezujemo sa homotetijom. E sad, homotetija njima nešto jako onako zastrašujuće, ali kad vide kako to lepo funkcioniše, prihvataju da se igraju sa tim. Sad, do duše, kažem, ja sam ovo sad radila samo sa učenicima koji su nešto više hteli da urade, jer nama je u principu prošao taj period kad smo mi radili tela i uopšte preseke i tako dalje, znači to se dešava u drugom području. Znači ovdje uzimamo homotetiju sa centrom u tački E, to je vrh ove naše piramide i koeficijent je 6 minus kako 6, zato što je kompletna piramida visoka 6. I ovdje ćete vidjeti konstrukciju tog paralelnog preseka. Zašto je meni ovo palo na pamet da se radi? Ovdje je malo mutan snimak, ali ovo je jedini mutan snimak. Ja vam mislim. Zato što vi nikad ne možete da donesete sve moguće varijante preseka nekog tela kao oblik koji oni treba da vide. I onda mi je palo na pamet da možda napravi se nešto što bi simuliralo, odnosno da bi oni mogli da vide kako to izgleda. Tu ubacujemo koeficijent u slajder. I evo dobijemo taj paralelni presek i vidimo da taj presek može da menja svoju veličinu u zavisnosti od toga kolika je visina. Znači tu već dobijamo zavisnost te dve stvari. Zarobljena piramida je ono što se nalazi ispod, odnosno ono što je između paralelnog preseka i ravne osnove. I sad tu smo nešto pričali o tako tim nekim osnovnim stvarima, šta su bočne strane kod zarobljene piramide, kog su oblika, izdvajali i tako dalje. I sledeći, ovdje smo samo zatvorili tu zarobljenu piramidu da vide kakve su sad strane
te zarobljene piramide, da to sad više nisu trougovi, nego su naravno trapezi koji u zavisnosti od toga da li u osnovi neki pravilan oblik ili ne, imaju budu ili kokraki ili nekako. Dok, što ovo traje malo više, a ne neku suštinu bitnu, samo smo je obojili u neku drugu boju. Nadalje, ideja bila da se preseče piramida sa bilo kakvom, odnosno ne sad sa bilo kakvom rami, znači ovdje sad malo se uvodi nacrtna geometrija, neke stvari bi trebalo da znaju iz nacrtne geometrije, tako da imamo ovu pravu P koja će nam biti trak, odnosno bit će presečna preseka i ravan osnove će se seći po pravoj P, a ta ravan će također prolaziti kroz tačku P koja će biti na visini. Ja se nadam da razumete, ako ne razumete... O, super, ide sa vama. Imam jednu grešku, ali još nešto gore. Ideja je znači da nađemo presek bočnih ivica sa tom ravni koja stoji na kosu, da kažemo. A taj presek ćemo naći tako što ćemo postavljati ravni koje su normalne. Znači ja to sve moram njima da pričam i to kažem, to ja sam radila samo sa učenicima koji su hteli da rade. Tako da probat ću sledeće godine da li će ovo ići kod ovih drugih učenika, ali vidjet ćemo. Znači ovdje sad pokazujemo kako se konstruiše u stvari taj presek, znači ovaj taj trak P. Te ravni koja stoji na kosu, odnosno koja prolazi kroz tačku P i ovu pravu P. I znači ide ta konstrukcija. Postavlja se ravan kroz, ja mislim da smo ovdje išli kroz AE, kroz centar i kroz tačku A. Ovdje pokazujem da tačka P može da se pokreće po, zavisi od parametra A, odnosno njene koordinate su A i 0 i onda nju možemo da pomeramo po visini. Da bi kasnije mogli tu ravan da pomeramo gore-dole, u zavisnosti od parametra A. Znači dobit ćemo presečnu tačku bočne ivice i ove prave P, H, čini mi se da je ovdje. I to je ta tražena tačka. Naravno, sve ove korake moramo da ponovimo za sve četiri bočne ivice, ako je piramida četvorostrana. I nakon toga, kad spojimo te tačke, u stvari dobijamo taj poligon koji, ja sad nisam htjela da to sve ide. Znači ovdje ćemo spojiti sve te tačke, sve te četiri ako je to četvorostrano, odnosno ako je četvorostrana. I sada ćemo vidjeti da ta površina menja, da kažem, svoj, pa Boga mi, i oblik i veličinu, u zavisnosti od toga kako mi pomeramo tačku P po visini. Sad ja kažem, ovdje ima deo nacrtne, a ima i nečeg što je... Znači, ovo je sad bio presjek piramide i te neke ravni koja stoji, da kažemo, na kosu, jel? U odnosu na pravo na osnovu. Da li? Nisam čula. Pa ne, oni nemaju skoro uopšte nacrtnog geometrije. Znači sve ovo što sam ja pričala, sam pričala s učenicima koji su, to mi smo radili na časovima, ovo nadalje. Ono osnovno smo radili za četvrtanje piramide, to smo radili na redu. Dobro, za nalaženje preseka i dezavljivu stavljivu stavljivu. Pa samo informativno, da smo više koliko može. Da, nadalje, ideja je bila da se pokaže presek
zarobljene piramide sa istom tom ravni i sad tu smo imali problem zato što ovdje će ovaj oblik da menja čak broj temena, jer kako taj oblik zaranja u zarobljenu piramidu, on će pre svega biti, u ovom donjem delu će biti trougao, pa onda petougao, pa četvrougao kad potpuno uđe u ovu zarobljenu piramidu. I sad to ovdje možete da vidite. Znači, problem je bio što smo mi tu u stvari morali da svaki položaj da zaustavimo u svakom tom položaju, da definišemo taj ugao, da ga obojimo drugačijom bojom i kad on prekine da ima svoje pet temena, na primjer, nego se svede na četiri, on promeni, nestane, da kažem, i krene da se boja neče pruga, u stvari koji nastaje od njega sledećeg. Sad ja stvarno ne znam, većina njih je volao ovo da gleda, ali koliko se može upuštati u rad sa zadacima vezano za ovo, ja stvarno ne znam. Meni je bilo zanimljivo, eto, jednostavno zato što ko mogu da vide za razne oblike i svašta šta se nešto dešava, ako bi to ravan koji bi pomerao. Zašto ste završili zarobljenu piramidu tečka? Zašto ovaj deo sa animacije za pomerenje tačke 5 nije rađen na cijeloj piramidi, nego sa ovim paralelnim presekom? Zašto? Zašto ste izabrali da završite ovu prethodnu sliku za presekom koji je paralelno bio sa ravnom? Aha, prethodno mislite onaj, da je bila cijela piramida, pa moguće da je trebalo. Jer malo mi je odlači razvažno ova zarobljena koja je dobijena na drugačiji način nego... Da, da. Moguće da bi to trebalo da se poliku. Da, onda je tamo i bila priča o samoj piramide, kako se sjeća koja je postala od njih zavodnika. Tako je, da ovaj paralelni presek malo da. Jer ovako stalno gledaju dva preseka. Da, da. Počet koji... Eto, tu se vidi taj efekt. I ovo, sad će doći još ta varijanta kao ugla. To nisam razumela, je se vama sada pomera prava P ili šta? Prava P je moguće da se pomeri, ali ne pomera se, u ovom slučaju se sada ne pomera. Znači sve vrijeme pomeramo samo tačku P koja stoji na visini. A prava P je moguće pomeriti i možete pomerati na početku, jer ona je vezana za neke dve tačke. Ja se ne znam da sam ja stala njih da budu vidljive. Kako je onda dobiti trok, šta, gdje, aha, u odnosu na sada zarobljenu, imamo samo trok. Zato ste i da završi, u redu. To, jedino što je prethodno je moglo da bude obojeno sve, da bi bilo presek samo piramide. Recimo je bilo interesantno po sljedećem momentu da se pomeraju tačke 5, pa i onda kako se pravo, znači može paralelno se pomera kroz kupe 1, 9, 10, 5, 7, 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 jel vas drži još onaj ručnik ovaj, jer to je ovaj. Jel to može za ovaj? Šta još malo? Dobro, ajde, možemo prekačiti. Ovo je slično, mislim da je ovdje samo, tu samo u stvari može da se vidi kako se sad to pomera. To što se dobija kad se ta ravan ovako spušta na dole i to bi bilo to. Digonalni presek, to svi znate šta je, ja ću to da preskočim. Njima sam to morala da, mislim morala, nisam morala, ali sam pokazala, pošto se to pojavljuje najčešće u zadacima.
E sad, ovo su ždaci koji ovako možda na prvi pogled izgledaju zastrašujuće, ali uopšte nisu. Možete da slikate, kada pogledate kod kuće, vidjet ćete svako od vas će biti iznenađen. Mislim, stvarno su ovako ždaci. Sad ja sam grozna, obično matematičar i kažu, ja, pa to vam je zapravo. Pa ne, radi se o tome da je ova ravan u stvari normalna na ovu ivicu. Bočnu i onda je ovo u stvari podeljeno na dve piramide čije su ovo visine i onda se lako vidi da je ono zapravo. Sad njime najinteresantnije je bilo da u stvari ovo nacrtaju, jer ovo je mnogo teže nacrtati nego rešiti se da u mene. Sad ne znam da se slaži. Gde vam je vrh? Vrh je ovo. A ova ravna beta, ovo žučkasto je normalno na ovu ivicu osnovu. I onda ako je to normalno, podelite lepo na dve piramide, čija je ovo baza, ovo žuto, a ovo su visine. I onda se lako reši koliko je zadatak podatak, a data je površina te. Da kažemo sada je to baza, te dve piramide, onda je lako reši. Dobro. Sljedeći zadatak nisam rešala, pošto isto mislim da je lako. Grozno se. Pa što se smeti? Pa šta, samo se primeni srednja linija i proba i to je, mislim, pročitajte tekst, vidjet ćete da ništa nije strašno stvarno. I opet je veći problem bio da se to nacrta nego da se reši zadatak. Ako nađete bočnu ivicu, na dalje je sve, a bočnu ivicu nije teško naći. I sljedeći zadatak je još teže nacrtati, a opet sastoji se iz tri dela. Ovo je završni deo. Znači, ovo je telo koje je onako malo čudno. U osnovi ima jednokostranični trougao, a sa strane je građeno tako da su to tri trougla, pravougla i jednog okraka. Znači, gore vam je pravougao i ovo su jednog okraka, pravougla i trougla. Znači, gore je takođe onda po cijeloj toj priči jednostranični trougao, čija je dužina ivice, odnosno dužina stranice, strane a po ovo. Ako je ovo a, ovo će biti a po ovo. Sad ovde možda baš i ne izgleda, ali to je malo iskušeno u odnosu na realnost. I prva stvar koja se traži jeste da se izračuna površina takvog tela. Imate dva jednakostranična trougla i tri jednakostranična pravougla, tako da kad se to razvije u mrežu, ne bi trebalo da bude nešto što je teško, pa čak i za one koji imaju. Jedino što treba malo bolje da vide stvari, eto to, a ovako što se tiče računa nije tako teško. I isti taj oblik da se izračuna zapremine. Znači ovdje je bila ideja da se spuste normale iz ovih tačaka G, F i E, i tada se dobija u sredini jedna trostrana pravilna prizma i sa strane se dobiju četiri piramide čije su osnove ovi kvadrati, a visina je ova, kad se one okrenu, jel? Ovako, onda će to biti njihova visina. Isto nekako treba je teško. I još jedna stvar iznašavam, znači ovdje bi trebalo da se sračuna paralelni presek ovog tela sa ravni koja je na visini d od osnove. I sad pred što malo bolje pogleda, znači ako je ovo visina te ravni presečne, zaključujemo da je ova stranica takođe d. Znači ako je ovo visina d, ovo će takođe biti visina d, odnosno jednako toj dužini. Isto će biti d i pošto je ovdje ugao 60 stepeni, imat ćete jednostranični trougao ovdje sa strane. Tako da kad projektujete ovu površ dole na ravne osnove, vi ćete imati trougao jednostranični kome će faliti uglovi. A ti uglovi će biti jednostranični trougao i stranice d. Tako da i to mi se učinilo da nije loše. I toliko od mene. Da, moja ideja je bila u stvari da mi sad nastavimo ovu priču sa kupom,
zarubljenom hukom, e sad šta ćemo dobiti ako tako nešto sečemo na ovaj način, mene to baš zanima, a vama može da bude za domaće zadatak.